Aha. Ljudi, rekli su mi neki ozbiljni youtuberi da više ne mogu da radim intro, jer kao ta meta je prošla i više nije to fazon da ja ubacim intro. Pozdrav svima, dobrodošli, muđa ovde, šalim se, danas radimo nešto zanimljivo, ljudi, danas vam poklanjam gamersku stolicu i radimo recenziju svega što sam dobio u mom novom stanu, Da, preselio sam se, uskoro ću klip da vidite ceo stan, a evo možete vidite većinu stana, tako da ajde, o tom potom ćemo o tome. Imamo novog sponzora, ljudi, znači Akiris, kompanija koja proizvodi gaming komponente, stolice i sve ostalo, je bila toliko cool da je odlučila da sponzoriše ovako cool momka, tako da ne samo da ću ja imati puno opreme koju ću deliti s vama i dobio sam pakete koje trebamo da otvorimo, ovo su ovde, već ćete i vi moći da dobijete brda opreme, jer znate da Debari voli da radi saradnje gdje i ja imam nešto, a i vi imate nešto od toga, tako da, kao što klip kaže, poklonit ćemo nekome stolicu od 500 evra, ali hajde prvo da vidimo šta sam to sve dobio. Nisam ja baš ovo najbolje zamislio, iskreno da vam kažem, ali dobra stvar je što sam sad okrenuo mikrofon ka nama, tako da zapravo možete da me čujete, ali mi trebaju makaze. Evo su makaze. One eternity later. Sam ja toliko retardira, ne znam, otvorim jednu kutiju. Jebote, šta je ovo? WTF sam ja dobio. Malo sam i baterijska maž. Šalim se, ovo su sunđeri, verovatno da mogu da otvorim opravo. Evo da idemo. Šta vadimo? Okej, ovo je podloga koja svi jetri sa Kirisom, ovo ćemo posle dokačemo. Zapravo otvorit ću svu opremu, kada otvorimo svu opremu i vidimo, onda ću da je posložim ispred kompjutera pa ću da vam pokažem kako izgleda, daj da otvorim. Da, ovo je USB podloga koja se jetri, tako da... Wow! Koliko podloga jebote život. Ovdje staje svije. All about gaming. To volim da čujem. Zato sam smo zorisali mene, jer sam ja sve... Sve samo gaming, ba to. Samo gaming content! Sljedeća stvar koju smo dobili... Ouu, slušalice. Parparparpar! Andromeda. Pa zato Meda je vozim BMW-a. Najjač. Wireless gaming slušalice 17 sati traju. Dobro, mogu se svuda koriste. 7.1 sound system. Ajde bre! Jebaš te živo talkšan špor. Uuu, nice. Kome treba wallhack? Kada možete da ih čujete jasno i glasno. Hajdemo dalje. Thank you for choosing Andromeda to be your everywhere gaming setup. Headset, dobro, grub sam, ne znam da čitam. Nice. I dolazi baš lijepo zapakovano. Vidite kako je ludilo kako je zapakovano, a? Uje. Dobili smo i malu podlogicu s to. Kad kupite slušalice dobijete i malu podlogu. Nice. Inače kažem, ispričat ću vam dosta o brandu i sarađivat ćemo jedno vrijeme sa njima, mislim ne jedno vrijeme, sigurno par mjeseci. S obzirom da su oni novi sponzori streama i moći ću vam delim često opremu koja izgleda fenomenalno. Znači dobijemo ova dva sranja. Znači mogu da se menjaju, ovo su ovi drugačije, ali tako? Ovo su veći, ovo su manji. Nice, nice. Ajmo dalje da otvaramo. Iskreno, baš dobro izgledaju. Pogledajte ovo. Uj. Svaki detalj je bitan. Što ima konac ovako okolo. Ja da čekam da čujem kako zvuče. Ajmo dalje. What's next? Ha, ovo je napajanje. Ljudi, ovo ću vam pokažem posle. Zapravo imaju i svoje napajanja. Posle su mi dva ista miša. A možda nisu isti. Isti su, što znači da će i drugi miš da ide nekom od vas. Imamo sve još imamo paketu. Uiii, nemam ništa sve moga. Ajmo dalje da otvaramo. Sad gledam ljudi kutiju od slušalica, šta sve ima. Jer ne mogu da skontam šta je ovo. Gledajte kako dobro izgleda. USB, oh my god.
Samo moram skontam za šta, jer ja ovo legit mogu da nosim kao na rukvicu. Bez rezanja, gledajte. Može i ja se na rukvicu. Ili USB. Aha? Šta mislite da je ovo? Mislite da je na rukvicu ili USB? Gledajte, legit izgleda kao na rukvicu. Moram skontam šta je ovo. Ali dobro, inače mnogo lepo ga zapakuju sve. Sve dođe ovako zasebno da ima gdje da stoji, a moram skontom šta je ovo, iskreno. Vreme da otvaramo slušalice, da su slušalice, mišaljite sa turu. Mišaljite sa turu, ima i ovo za nošenje slušalica. Nice. USB kabel, koji možete spakovati sve. Bomba, vidi se da je baš kvalitetno, ljudi. Ovo je brand koji pokušava da napravi jako kvalitetnu robu, mislim i pravi jako kvalitetnu robu. Tako da je vreme da ovo okrenemo, sad me bolje čujete, i da otvorimo tastaturu i miša. Okej. Možda bi mogla da vam priđem zapravo, da me bolje vidite. Okreni se ba. Ready to vanquish. Dobro. Makaže. Baš sam loš sa svojim recenzijama, a ljudi? Vidi se da sam samo profesionalni gamer, a ne da kenjam nešto previše. Ajde! Okej, da vidimo. Ovo što je cool stvar, ljudi, mislim što ću vam reći, jeste da možete da kupite ovo i u Srbiji. Da ima tu malo prodaju u radnjama i tako dalje, tako dalje. Znam da ima u Gigatronu. Mislim da ima još par radnje, osako imat ćete sad da vidite šta kako. Thank you for handpicking Adara. Sviđa mi se što svaki moment, šta god da otvorite njihove opreme, šta god da uzmete, imate neku posetu baš vezano za to što ste uzeli. Ujebote. Uvijek spakovano baš ovako lijepo. Uje. Pogledajte koliko dobro izgleda. A? Mnogo mi se sviđa što je ovako miks crno-bjela, što se vidi da je baš gaming u pitanju. Čak i na Spaceu, vidite kako je iscrtano, kako se zove bow. Ima ovu pločicu ovdje koja je pretpostavljena na svetri. Boš mi se sviđa. Ovo ja mislim mehanično ili polumehanično, mogu ja da to tačno proverim, da ne pričam gluposti, a? Pre-looped linear switches. Sad ja kao neki profesionalni gamer bi trebao da se full razumem u ovo. A u stvari pojma nemam. Nice, čak nije ni glasna jebot. Pokazujemo dalje, ajmo, dalje. Kaj da imamo što još imamo kutiji? Okej, imamo ovo za vađenje. Dobijete zapravo jedno i drugo, da možete da vadite dugmiće. Dobijete ovo za čišćenje. Zamislite šta su sve oni razmišljali kad su pravili tastaturu. Aha, dobijam i druge switchere. Gledajte ovo. Dobijete i drugi set switchera. Nice! Dobro. Kabel. Šta je bravo unutra sam trenutak. Običan space, ko ne želi da ima onakav space, ima i običan. Šta je ovo? Što je ova kesa nekako... Kao da je, naprdamo, samo ne izgleda kao da je kvalitetna kesa, jebote. Dva seta kablova. Nice. Very nice. Ko hoće crni i bijeli kabel? Ludilo, baš ludilo. Dobro, ovo kad ćemo poslije, pa ćemo da imamo kako izgleda. Jer imam još nešto, da skupno nisam pobjeda. Ja imam odborimo jedno, dva miša. Isto je u pitanju wireless miš kao i slušalice. Ja sam glupa. Nisam. Ali za svaki moment, šta god da otvarate, imate neku poruku. I stvarno jeste sve u vezi gaminga, jer sve što pravi, sve što rade, osjećate se bukvalno one euforije kada otvarate stvari, evo i opet.
Thank you for handpicking TGA Alpha. Uvek. Koliko je dobro, vidi se koliko se trude da naprave ove, kako se zove, full experience. Jer u svakome dobijate stikere, uputstva, da možete da lepite, kačite. Okej. Okay. I sve što vam ikada prođi kroz glavu da bi potencijalno trebali da imate, kao što je beli i crni kabel, iako je wireless miš, dobijate svakako. Okej. Okay. Evo ga miš. Ušlo je dobar. 19.000 DPI, meni generalno ljudi kada igram, nije toliko bitna, kako se zove, tastatura, mnogo bitan mi je miš. Jer ja generalno miš, na tastaturi mogu da igram koji god hoću, ali miš ne mogu bilo koji, tako da jedno čakam da ga testiram. Jer je on u razliki ti moj, kako se zove, isto RGB bojama, a opet je 19.000 DPI, što je i više nego puno. I više ovo puno. Znači sa što ja pričam. Znači. Trebalo bi, ako se ne varam, da se dobiju accessories. Tako je. Ne mogu da menjam boje miša. Znači ovo su ovi pravi detalji. Da, miš može da menjate boje. Svaki deo miša se skida. To ćemo da uradimo posle. Ali možemo da ga prebacimo da bude crn, a ne beo. Možemo probacimo da bude i ovaj kako se zove prav, ali da ću sad vam pokažem posled. Ujebote. Sorry, ajde vam pokažem odmah. Ajde, zadit ću samo jedan deo. Evo možda bude i roz. Čak ako hoćemo poklonimo nekoj devojci, možemo ga spakujemo u roze boju. Ujebote. Kako su sve ovo smislili sad u jednom mišu? Nice. Ajmo dalje. Ljudi, nikad kraja otvaranju. Sad otvaram ono što je meni najzanimljivije, ono što sam najviše čekao da otvorim, a to je da su drugari za Kirisa čuli da želi da napravim svoj PC, da je da svoj 27. rođendan, tako da sam mogao da izaberem koje kućište želim i u kom kućištu će biti moj novi PC. Nadam sad ide na ovu stranu, da bi mogli da imamo kao grand opening. Ali kako se otvora, evo odavde. Niste spremni ljudi, ja sam odušenjen kako izgleda, ali ga nisam video uživo i dalje. Kako dobro izgleda uživo, jebote život. Ljudi, ovo će bude moj novi PC, by the way. Kako dobro izgleda! Vi niste svesni koliko ja jedva čekam da namontiram ceo PC u njega. Jer ću ja legit da radim neki customized dubbering. Tu. Kako dobro izgleda, ljudi! Damn! On u sebi već ima pribirodovane kulere. Tako da oni već sad mogu da svetra, naravno ona spakva pisio kako dobro izgleda, jebote život. Uje! Znao sam da će dobro da izgleda, ljudi. Znači, znao sam da će dobro da izgleda, ali iskreno nisam znao da će ovoliko dobro da izgleda. Zato što... Čak i ovaj detalj, gledajte ovo. Ovo staklo je dalje od ovog drugog. Kako je dobro! Okej, dugo nisam bio odušenjen nečim, kao što sam odušenjen kućištem. Uje! Vi ne znate koliko ja jedno čekam da napravim misli da ga dignem gore. Ja sam speechless. Okej, sve super, ljudi, oprema, ludilo, dobio sam paket, ono, 1000 i nešto evra. Odušenjen sam svime, ali ovim sam najviše odušenjen. Svaki detalj, ima čak i kuler i ovde isto. Okej, jedno čekam da spakujem. Holy fuck, zato sam i dobio napajanje ljudi njihovo, koje ide u njega. Tako da debeli ću uskoro da pravi svoj novi PC, WM PC. E sad, koliko god da je ovo ludilo, ovo što vama pokranjam je podjednako dobro, iz prostog razloga što... Hajde vam pokažem. E sad, u velikom haosu treba snimiti
zapravo šta ja vama to poklanjam, jer ja sam tražio da dobijem istu stolicu kao stolicu koju ću vama da poklonim, a stolica je... Gledajte, sa sve kamerom kako snimam kao malo dete. Gledajte kako izgleda stolica, krv ti jebem. Znači, ovo je pre svega kao neka alkantara sve vreme, takav je materijal. Sa ovim delom koji nije kao alkantara, znači suprotno, a podsjeća kao na karbon. Tako da nije samo u BMW da se vozi alkantara, nego se i na gamingu vozi alkantara. Pritom ovo je bolja plastika koja isto ima dizajn kao karbona. I izmiksano je skroz i dolazi u paketu sa dva para točkića. Znači možete da imate ove točkove koji se pomeraju levo desno non stop. Ili možete imati one koji se ne pomeraju toliko, ali gledajte kako izgleda, jebote život. Tako da će neko od vas isto dobiti ovu stolicu. Ja ću sad da se slikam, da zalepimo mašnice, ajde lepimo mašnice. Ovo se zove Influencer Level Pro. Znači sad sanjamo mašnice, jer ćete vi da dobijete istu stolicu kao i ja. I to giveaway će biti na Instagramu, tako da sve što morate da uradite, ovaj, kako se zove jese, zapratite mene, naravno Kiris, najjači brand na setu. Ovaj, i da tagujete dva prijatelja na poslu koji će vam iskući recimo ovde, koji će izaći kad izlazi klip, tako da... Ja ne znam zakačim mašice, kakav sam ja, a vi da znam da igram LOL. Ajmo jedna. Okej, okay, ajmo druga. Kakav sam content mašina, ljudi? Pre svega content mašina! Biće streamova redovno, konačno, mislim sad i bio Super Week, znate kako to funkcioniše. Hoću da obradujem nekog od vas, neko će dobiti gamersku stolicu, ovaj kako se zove, i bit će od brda stvari koje ćemo da radimo zajedno. Jedva čakam da vam pokažem sve živo. Tako da, još kad budemo odradili PC, sve, a! Odmah se srinkam, a mi je tu sveću giveaway-u i za kraj da vam pokažem sve kako izgleda zajedno. Kakav sam haos napravio, ali oprema je ludilo mozga, ljudi. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali njemu. Hvala puno Kirisu što nam se sponzorisao, što mi je omogućio da iznenadim nekog od vas sa onom nevjerojatnom stolicom. Tako da, da, zapratite brate na Instagramu, znate kako da učestvujete u giveaway-u, lupite like, subscribe, mi se družimo dalje. Klipovi redovno, nadam se, konačno, s obzirom na trenutno vam snimim sam tur gdje sad živim, ali prvo ide fokus na EBL, jer poslije mi EBL bit će pregreš giveaway, tako da navijajte za brata, a mi se gledamo u sljedećem klipu, čau!